Pozdrav ljudi, evo nas u drugom delu obilaska Tirane i sa tim drugim delom ćemo završiti priču o tom gradu i onda idemo na pravo letovanje, ono more, plaža i to. I priča o tome gde, šta, kako, zašto i da li uopšte negde tako letovati na tom primorju. Što se tiče grada, imam problem sa snimanjem i montažom jer vidim da ljudima sve teže da prate vide duže od 10 minuta, a ovaj bi se razdužio na 30, možda i duže. Pa sam ga razbio na dva dela, pa sam onda izbacio neke stvari. Ima puno materijala na YouTube-u i sve je teže ljudima zadržati pažnju. Ali to ne može se uradi ništa. U ovom drugom delu ću da pričam o tri stvari. A to je jedna drugačija percepcija grada. To što gradovi kao i ljudi imaju prošlost, imaju sadašnjost, imaju budućnost. I ovde se jako lepo vidi. Ceo ovaj balkanski potez imao tu neku, da kažem, specifičnu prošlost. Ima kakvu takvu sadašnjost, ima neku nadu u neku bolju budućnost. Pa isto tako i grad Tirana. Prošlost, kao što znate, ili ne znate, bila je više u tom nekom komunističko-diktatorskom fazonu. Vladao je Enver Hodža i kada je on otišao i sa njim je, da kažem, i ta neka prošlost u vidu tih nekih velike skulptura koje su bile po gradu postavljene, sklonjena. I to se nalazi tamo negde iza. Bačeno i dalje može se vidjeti dok se ne raspadne. To jeste neki urbani artefakt. Odmah pored oblaka preko puta se nalazi Nacionalna galerija gde se nalaze stare bronzane skulpture koje su stajale po centru za vreme Envera Hodže, između ostalog Lenin, Stalin i sam Enver Hodža. Sad ću da vidim da li mogu da snim neke od njih. Mislim, ne piše ko je ko. Dobro je Skenderbeg. Evo nas, iza smo zašli, mlada partizanka, skulptura mlade partizanke. Naspram koje su ove ostale. Stalin. Partizan. Lenin. Borac i radnik. Da li je ovo Enver Hodža, se ne znam kako izgledao. Je li on misli liči na Staljina?
Aloha, drugi deo, drugog dela ovog što zovemo sadašnjost, a to je lep deo grada, sređen, uređen, sa raznim umetničkim artefaktima koji privlače pažnju ne samo lokalaca, nego i svetske neke javnosti i koji su neophodni kako bi se neki grad brendirao i mapirao na nekoj poziciji globalnog igrača. Ima neki Japanac Sou Fujimoto, on je došao na neke bijenale ovde arhitektske i projektovao je oblak The Cloud koji je postao turistička atrakcija. Ja ne volim turističke atrakcije, ali nema veze, pošto nemamo puno vremena, bar nešto snimimo u samom centru, da ne buljam naokolo po mračnim kvartovima Tirane. Evo ga, Sou Fujimoto, oblak. I na kraju još jedna kratka pričica o tome šta u stvari taj grad bi mogao da bude. Šta bi ljudi želeli da taj grad bude. Mislim da to svaki normalan stanovnik nekog grada želi. Ne razumevajući da opet i to ima neku svoju cenu, znači urbanizacija, težnja ka kapitalizaciji, ka kapitalizmu, trka za novcem i tako dalje. Sasvim je okej imati lepe restorane, jesti na finim mestima, imati lepu garderobu, to definitivno nije sporno. Međutim, to se košta. Košta i u smislu resursa, a košta je ovako zato što ne može neko sa 300 evra prosečne plate da se oblači za 1000 evra. To nije realno. Znači, moraš ili sve pare da daš na garderobu, ili da uzimaš kredite, da se zadužuješ i tako dalje. Ne može neko sa platom od 300 evra da si priušti iPhone koji košta 1500. Sve ako ga ne uzme na rate, ali... Ako uzimaš iPhone na rate, uzimaš i kola na rate, uzimaš i namaštaj na rate, uzimaš puno toga na rate, neki ljudi uzimaju kredite da bi otišli na neki festival, da bi otišli na letovanje. I kreditiranje postaje potpuno normalan deo života, iako zapravo je apsurdan i abnormalan. To nije neko bilo normalno pre. Međutim, mi hoćemo, volimo lepe stvari i tako dalje. Sad, nije ovo neka lekcija, generalno boli me kurac. Ja samo sagledam sliku i to je jedna perspektiva tako koja mi je zapala za oko, kažem posebno u ovim delovima gde, koji su bili dugo izolovani i gde su ljudi željni svega. A mi to isto dobro znamo. Kao klinac, čokolada bila pojam, znao se ono, bilo je dve, tri vrste čokolade u radnji kad sam bio dete. Ona Galeb i te neke, i sve su imali isti ukus. I onda deda koji je živeo u Austriji donosio milk čokolade, brate. Pa to je bilo jebote. I onda ti kad osetiš ukus novi, ti hoćeš taj ukus jer je bolji. Znači, prosto to je ta neki mamac kapitalizma. Taj udar na čula.
I onda naravno da ti se više jede Milka čokolada nego tamo neka Kaleba, ona suva onako sa onim nekim ukusom petroleja. Tako da jebi ga. Ali ovaj, ono što ljudi iz zemalja koji su bili u tim nekim socijalnim konstruktima ne razumeju da kapitalizam ima ozbiljnu cenu, a to je cena kreditiranja, brate. Ali ja sam otišao predaleko. Uživajte u video snimcima i bacite po koji komentar. Ljubi vas, Bata Kris. Ajde ovako, ovo je jedan od, da kažem, fancy delova grada koji je isfinansirala neka bogata porodica koja preko puta ovog, ove uličice ima neki tržni centar. Ovo, jedan zanimljiv objekat, to jest celina iz više objekata koja je stvarno zanimljiva za vidjeti i iskusiti. Svaki deo, svaki grad ima tako neke, da kažem, nadrkane delove koji imaju eto, neku modernu umetnost u sebi, kafane, lokale. Ovo je neki nadrkan restoran sa nekim šunkama, pršutom koje visi sa zidova i stvarno deluje primamljivo. Ovo, međutim, ovdje su cene malo jače, kako bih rekao, nabrijane, tako da nismo tu klopali, ali smo osetili mirise koji dopiru i koji su sami po sebi već ozbiljni nadrživači čula. Tu više se neke kože, onako neka etno varijanta je tu odrađena. Stvarno lepo sređeno, pored onih, da kažem, ruralnih stvari, volim da ljudima prikažem i podelim i ovako neke lepe stvari, jer ljudi i to vole. Neki kauboj tu i ova jedna zanimljiva prodavnica tanjira. Inače, moja pokojna baba Nasta, koja je bila veliki švercer, je donosila dosta tanjira iz svih delova sveta gde je putovala. I od tada sam se zaljubio u tanjire. Volim tanjire, mada ih ne kupujem. Ovdje se vidi jedan meni i čovjek može da poredi neke cene. Stvarno su ok, ako se ima u vidu da je to ipak jedan, da kažem, skuplji deo grada. On je tamo restoran je bio malo skuplji. Tako da, ne mora u stvari uvijek da znači da će restoran biti skup ako izgleda nadrkano. Idemo dalje. Super je što ovdje ima dosta tih skulptura. Neka moderna umetnost. Kažem, stvarno jedan deo grada koji je lep za oko i koji je sušta suprotnost onom muzeju i onoj i onome što taj muzej, ti artefakti komunistički predstavljaju, koji se mogu vidjeti u drugim delovima grada, ta neka zaostavština. Jedan lep set koji bi ja isto volao da imam u svom dvorištu. Kameni stolovi. Jako fino su urađeno s ukusom za ljubitelje vizuelnog. Evo jedan kamena sofa i dolazimo do kraja. Generalno, ovo je jedna od lepših ulica u Tirani.